smo na planini. O, kako divno. Zdravo, drugari. Mogu napraviti Snježne. Zdravo, drugari. Došli smo sa dalekog puta. Želili smo da posjetimo planinu. A da se prošetati na planinu. A da. Hajmo sankati dijete sa ovom sankalicom jer se gore otiče. Ali kako ćemo stepenice, put je vamo. Joj, mama, kako mi je bile divne. Ćemo napraviti Snježka? Da! A ja ću malo ovo da čistim. Ispala mi je kapa. Ali nema veze, kapica mi ne treba. Stavit ću tako. Stavit ću tu tako. I ajde dijete gore. Samo se popni pravo. Sad ću manu to staviti. Ćao ljudi, evo nas. Ja ću čekati ovdje. Ja ću čekati ovdje, a ti spusti se. Može. Jupi! Ja te čekam. Super će biti. Stavati kape. Stavit ću je sad. Jupi! Mama! Društvo. Čao! Kako se zoveš? Lila? Sonja. A želiš da se spuštaš s nama? Da. Hajde. Idemo. Mama, Jesu, odlično. Odlično se sanjati da djeca pomoćeš ti. Ne znam. Odmah ja malo da prošetam. Da vidim ovamo šta imam pa ću doći. Dobro, naruči nam picu. Ne znam. Mama! Ne, pa... Mama! Teško da se kupne. Daj ruku. Hvala ti. Ne trebamo. Hajde. Čekajte me. Hvala. Daj mi ruku. Šta tu radiš? Čankaj se. Baš si slatka, sad ćeš u jedan. Ovdje smo mi ispraviti nešto ovako. Djeca, vidite imamo da se snijeg, vidite? Kako divno. Vidi šta? Gdje je lopota da malo ovo počistim? Malo da počistim snijeg. Mama, ja sam što Lijepo ovdje na ovoj planini. Jeste nekad prije tu dolazila? Mama, vidi, ne to raditi, ja sam ti rekao jednu da ćeš veći pasti. Šta radiš? Šta radiš? Mama, šta radiš, mama? A malo sam ovu stazu popravio, gledaj kako je bilo. Mama, ne smiješ šta raditi, eto i mene. Si spoljava se, mama. Malo sam te gruzbo. Ne, bezobrazni tata. Ne. Au, zima. Sad ću ja tebe pogoditi. Šta to pravite? Vidite ovo! Ljudi, ovo pokazuje znak. Jupi! Vidite šta sam uradila sa sebe. Ne, please, ne. Aj, kako mi je mama divna. Idemo tebe malo gruzvati. Ne, gruzvati. Bezobraznici jedni. Pada smo svi. Ajde da sad svi zajedno se spuštamo. 3, 4, sad. Sad. Mama, ne mogu ući u kućicu nama. Uđi, imamo nama drugari sve samo.